potom svet očara. Slušaj me, svete, baš je lepo biti dete. Uživam, jer imam pravo, srećno i zdravo. Podjednako kao moja, važna su i prava tvoja. Međusobno poštovanje, ličnost i uvažavanje. Imam pravo ja na sreću, da nešto hoću ili neću i da želim ili ne želim da sa nekim nešto delim. Imam pravo da začutim, osamim se ili naljutim. Kad sam srećna, ja da skačem, kad sam tužna, tad da plačem. Imam pravo da ne umem, ne shvatam ili ne razumem i da slušam, tražim, pitam, crtam, pišem ili čitam. Imam pravo na praštanje, školovanje i na znanje. Za svu decu ovog sveta tražim puno poštovanje. Sa osmehom i pravim živećemo srećno, zdravo. Odraslima pravo dajem da poštuju dečije pravo. Imam pravo na sve bajke ovog sveta, začarane proplanke i najbrže stanke, na livadi prepune pčela i bubica, na topli maj i mirisni čaj. Imam pravo da budem Petar Pan, večito nasmejan i večito razvrn, da nebom plovim, zvezde